Izuzetna čast za Smederevsku Palanku i za sportski centar Kolonija. Gost, živa legenda Partizana, Darko Tešović, proslavljen je as crno-belih, sada uspešan futbalski trener. Darko, velika čast, sigurno i lepo izgleda kad ima ovoliko mladih igrača, novih naraštaja kojima ste to ulepšali novogodišnji praznik. Kakav je vaš utisak prilikom ove posete Palanci? Moram prvo da pozdravim i da čestitam ovim ljudima koji se bave ovim poslom, pošto sam se ja do juče bavio ovim poslom i ja imam svoju školicu koja funkcioniše i dan danas, doduše nema toliko dece kao ovde i ovo mi je vrlo poznata slika i pozdravljam svaku ovakvu akciju i znam sigurno i provereno da je ovo jedna velika sreća za ovu decu, za njihove roditelje i za te ljude koji rade sa njima. Ono što je meni bitno i što sam ja ugradio u svoj neki život je, ja do sada, možda to deluje malo čudno, nikada nisam bio u Palanci, obišao sam ceo svet sa Partizanom i što sa fudbalom, što sa mlađim selekcijama, nikada nisam bio ovde. I ovo mi je izuzetna čast, Zdenko Mufi je moj dugogodišnji prijatelj, igrali smo zajedno u Radničkom s Novog Beograda kao i sa Vladom Milojevićem, mi smo drugari od nekih 90-ih godina i ovo su stvari koje se ne zaboravljaju, prošlo vreme služi da se podsjetimo, da se vidimo i da ono što kažu, evociramo uspomenu i da nam bude svima lepo. Ovoj deci sigurno danas je najlepše, a ja nemam u principu nikakav problem i uvek ću se pojavljivati svuda gde god su deca i gde god postoji i malo situacija se oni osreće.